eto, ja sam 6-7 godina već proveo u Crvenoj zvezdi i ovo je zaista neka kruna čitavog tog perioda provedenog. Zaista velika čast i zadovoljstvo i samo motiv da se nastavi u istom smeru i da se dobro radi, da se dokaže i opravda poverenje celog kluba. Kako kažeš, jeste potpisa kruna, ali verujem da je ono što sanjaš nešto što tek sledi. Možeš li da nam otkriješ kakvi su to tvoji snovi između Stativa Marakane, naravno, treneš i na Srbiji? Pa, apsolutno, to je neko ostvarenje svakog, verujem, golmana kada krene svoju karijeru. Prosto, Marakana je, evo, ispod nas i mogu samo zamislim trenutke kada ću stati na gol. Trudit ću se da što pre to bude zalaganjem na treningu, odnosu prema klubu, tako da verujem i nadam se da će što pre to se ostvariti. Svakako je to nešto o čemu sanjaš, ali reci mi šta je neophodno da bi se jedan golman našao tu, zapravo da li si svjestan koliko napornog i teškog rada tek predstoji? Naravno, to je nešto s čim se moramo nositi, velika su odricanja kada se stigne na ovaj nivo, ali prosto da bi se neki rezultat postigao, to je normalan i prirodan put, tako da spreman sam da krenem tim smerom i nadam se da ću opet, kažem, što prestati na gol. Znamo da golmani Crvene zvezde u Superligi Srbije nemaju mnogo posla, umeju nekada i da odmore, znamo naravno da je vrlo, vrlo naporno. Sada šalu na stranu, reci mi kako je sarađivati sa to najboljim golmanima koje imamo u našoj ligi, ti si imao priliku i da odradiš naravno nekoliko treninga sa njim. Jesam, pa isto, veliko iskustvo, svaki njihov pokret, svaki njihov savet koji daju i pored trenera, naravno gledati njih samo je velika čast i zadovoljstvo i pravo usmerenje i put koji prosto utiru. I treba slediti prosto da bi se ostvario sam. Da li je bilo možda treme na nekim od treninga, da li trema tek predstoji sada? Pa nije, prosto znamo se i od ranije, dosta godina sam, kao što se rekao, tu već sam poznavao te momke od ranije, ali neko novo iskustvo svakako, prvi put eto prelazim za stalno, veliko iskustvo i prosto nastavljamo u istom ritmu i bit će kako treba. I sada igrači će nam reći da sanjuju gol na Marakani, sanjuju prosto nekih pobjeda. Šta je tvoj san u crveno-belom dresu ili da kažemo sad tvom koje god boje da bude? Pa trenutno je to svakako derbi, ali verujem titule i neki možda odbranjeni penal. Ako ćemo igračima dati golove, onda je za golmene to penali.